Dobro došli ljudi. U današnjoj epizodi opet sklapamo mikroblokove. Da li ste spremni? Yes. Ako već niste odgledali prošli klip, ja bih vam preporučio da odgledate ili će bude dole ili se pojavi na screenu. Danas sklapamo mikroblokove. Opet piše plus 6 godina da se završi, tako da... Možete da kupite u Pepku za 350 dinara i požurite jer se bukvalno skoro sve rasprodalo. Mi smo otišli da tražimo još ovih zbog serijala. Još su 2 ostala, ali duplikata od ovog. Požurite. Teška priča. Da. Također nije nam sponsor Pepku, jednostavno da... Volimo da kupimo Pepku. Da. Prošli put je Anđela otvarala, kao po tradiciji, će ona opet. Kuvala je kaficu. Pa te. Meni je ovo šoljica, vidite, kolcne. Ja sam veliki čovjek, ovo je mala šoljica. Ona je još veći čovjek i još veća šoljica. Cin. Da li smo spremni? Spremni. Okej. Sve je izašlo. Dobijemo 2 ova. Ajde, 2 Dobijemo 2 ova. Kesa 1. Kesa 2. Instrukcije 1. Instrukcije 2. Tito, mać. Tu je opet i mačka, ljudi. Naravno. Naša mačka ima tradiciju, udari blokove. Mačko, šta imaš da kažeš? Za prvo je, kao što znate, čisto samo ovako da se spoje 2 bloka. S tim kreće. I don't think you have any idea how fast I really am. Pazi. Ispadem. Gde, dole? Da. Gde? Ne znam. Dok Anđele traži ovo što je ispalo. Imam jedan challenge za vas, da komentarišete i kažete bio sam ovdje. Još dok ne postanemo poznati, da bi zapamtili ko nas je pratio od samog početka, kako bi sutradan mogli da vam damo jedan shoutout, ogroman. Prosim. Nije. Mi imamo dole ispod nas guide, sve smo lepo u CD, kao što vidite, sredili da nam ima smisla. Prošli put smo se dosta mučili da nađemo sve te delove, previše nam je vremena oduzelo i onda smo sad u početku sve lepo odvojili kako šta i onda ćemo sad samo da uzimamo i to je to. Krećemo. Ovo je step 2. Step 2. Step 3 gotov. Eto, sad kao ima neke ispupčenje, nešto. Nešto. Par 4. Evo kako to izgleda. Sad to tako, penji se polako. Imala je ovaj jedna što se sad dobila, to je ova ovdje. Što se nabila tek sad unutra. Ova ovdje. Tako da je ono, baš bila na random da se ubaci tu. Vidjet ćemo da li je pravilno ili ne. Nadam se da jeste. Nema nigde logično drugo mjesto da treba da se stavi. Step 5. Gotovo. Sve kreće teže i teže. Sad ide step 6. Polako već kreće da liči na nešto. Evo u ovoj areni će se ja i Anđela mlatimo. Tu. Smačevi. Nasilje u porodici. Step 6. Sa sad katastrofa. Znači, ovi ćoškovi, ovi ovdje, najgori, ovi... Joj, baš ti. Znači, sve živo i sve moguće i najmilije. Vidi ga, evo ga stoji. Tako da ljudi, to vam je to. Hvala što ste gledali. Šalim se. 7. part idem. Part 7. Da se maziš maco, vidi je. Vidite ljudi da steže se maco. Part 7. Više nema ćoškova. O Bože, hvala ti da se prekrstim, evo, da vidi ovaj narod. Sledi Joj, part stres. 8. Znaš koji part? Mislili da ću to da kažem, neću, reći ću na srcu. Maso. Sledi broj. Part maso. Moj si haso. Ne mogu da pobegnem od toga. Part nos. Evo ga.
ne znam šta je ovo, neki kao nešto žbunje, neko nešto. Sad ovo krca, znači ono kao XD. Čekaj da ga malo potegnemo, to bude osigurano, to bude topčina. Evo ga. Sad je lepo zategnuto svuda, sad je super. Eto. Part 9. Yes. I zvanično smo završili prvu stranicu i prelazimo na drugu stranicu. Još 9 partova. To sve ide brže i brže. Tako da krećemo sa part 10. Yes. Brzi part 10, ovo je išlo sad fenomenalno brzo. Lako. Ako stavite ovako, izgleda kao da ima krunu, sad je princeza kako bi treba da bude. To je to, sad idemo na part 11. Bang! Step 11 je gotov. Jako zanimljivo izgleda. Lepo, baš je lepo. Yes. Ako ste gledali do sad, stisnite like. Subscribe. Idemo na part 12. Krenulo je polako da se jedno popunjava, drugo ne. Kreće da bude ludilo. Part 13 je gotov. Dakle, sada samo spajamo tu stranu. Ovako trenutno izgleda. Part 14, najprostiji do sad. Bukvalno smo samo tu dodali par delića i to je to. To je to. Part 15 sledi. Ovo je 15. Part 16. Mačko. Maci. Nemoj ništa. Dođi. Part 17 izgleda ovako. Samo te minimalne tu. I 18 završili smo to celo, sad samo dekoracija ispred i to je to. Ali za sad, evo kako lepo to izgleda. I to je to ljudi. Ovako izgleda krajnje kad je završeno. Malo smo mi dodali, to jest Anđela dodala neke stvarčice ovdje da popunimo jer ima dosta viška. Manje nego prošli deo, ali opet. Višak je višak. Tako da, evo. Tako to izgleda. To je to. Tako da, eto, završili smo. Ako ste sami zainteresovani da napravite ovako nešto, imate naravno pevku kao što smo rekli u početku klipa. Hvala što ste gledali. Ako vam se sviđa još ovakvih klipova, možete uvijek da se pretplatite na kanal, kliknući na subscribe ili pretplati se, stavite like. Šerujte video. Šaljite bratu, sestri, majci, babi, kučetu, ribicu u akvarijumu, bilo kome ko voli da gleda. Evo, kao što vidite, i mački se sviđa. Onaj Big Boss. Mačko? Hoćeš da napadneš što? Hvala što ste gledali. Nadamo se da vam se sviđa klip. Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Bye bye. Peace. Peace. Peace, mačko.